Će me zvekne neko. I pozdrav svima ljudi. Idemo sine. Kakav je to uvod dao čovjek za klip, još da je svirno. Šta mi vidimo ovdje? Ako ošte snima kamera, vidimo gospodina koji se nije predao, koji dalje radi, iako bolje stvari nema na njemu. Šalim se, nema samo akumulator. I evo ga, napokon neočekivan klip, vožnja sa Apolom. Bilo mi je malo teško dok sam seo na njega skozi drugi položaj, onako uspravno, lak. Dok provalim da je moj menjač za brzinu u kočnicu, nije lako da se privikneš. Ali dobro, tako da ovaj klip neće da bude neke ludorije. Osim ja ako ne promašim kočnicu dole ili ne znam ja šta, pa nešto pogrešim. Svakako idemo malo u vožnicu u gradu i... Koja je sad brzina? Prva. Samo nemoj da se ugasiš, nemoj da se ugasiš. Znači kao što rekoh... A šta sam rekao, pa ne znam ni ja. Idemo da se provozujemo po grad, što da serem? Pa sad ću ja da serem neku temu poznatu. šalim, u suri ne šalim se brate, ću da serem. A što da ne serem? Ulazi mi vazduh u oči pa mi suze, ništa sad ne vidim. Evo jezi mi suza. Teo sam da čekaj. Sad vidim. Teo sam da pričam o akumulatoru, pošto mi je već treći crko, odnosno... U stvari da, treći mi je crko. Ali pre toga želim da kažem nešto u vezi registracije, zato što sada je to clickbait, a s obzirom da ja nisam dugo snimao na motoru, onda po standardnom algoritmu ja trebam da proserem neku bitnu temu koju ljudi stalno koriste, pa ću da pričam... Ala, opet mi curi suza, brate će da pomisle da plačem. I onda ću da pričam o registraciji. Znači što sam teo... brate, uvijek zaboravim posle semafora. Što se tiče registracije, znači na klipu će da piše neću da registrujem svoj motor, jeste clickbait. E sad obrazložimo zašto ja neću da registrujem moj motor. Pa zato što nemam pare. a još nešto mi je žao, registracija mi je nažalost ističe za par dana. I posle toga ne znam šta će da bude. U suštini, bit će klipovi sa njim. Pretpostavljam da ću da ga registrujem, ali neću sigurno naredni mjesec dana da ga registrujem. Hoću da čekam ono baš pred kraj. Zato što sam mnogo pukao pare na registraciju Suzuki-a i na njegov veliki servis i na sve i na put koji sam išao i onda JBG nema se za sve. Tako da... za registraciju se realno ne brinem, jer sve to, brate, što se priča, dobro, pretpostavljam da ima problema, ali ne znam, ja, brate, kad sam otišao, kako je u drugim gradovima, evo, da ispričam ja i moju priču. Znači, kad sam išao da registrujem Suzuki-a, ako neko nije, znači, već primetio, to je GSX-F 750 kubika, i registrao sam ga u Dunav osiguranje, pošto je to jedini, koliko ja znam, ovlašteni za sad tehnički pregled za motore koji ima licencu.
Tako da, tamo sam otišao, imao sam nazad nosače, imam drugi auspuh, Dragon, ne znam da ste to isto primetili, treba da napravim neki klip malo detaljnije da ispričam o motoru. U suštini, sve je, brate, prošlo apsolutno normalno, znači bez ikakvih problema. Registracija je izašla prva negde oko 23 nešto, skoro 24 hiljade, tako nešto, 23-24 hiljade. I nije bio nikakav problem. Znači šta je bitno, tražili su mi prvu pomoć, to mora da imate, treba da vam sva signalizacija na motoru radi i brate, to je to u suštini, da, gume su mi isto proveravali, ja imam tamo relativno nove, mislim, u suštini relativno nove, nova je šara, ali one su, gume su, ja mislim, 2 godine stare, Michelin Pilot Rod 3, ne, 4, 4, četvorka je bila. Tako da i to isto sve bilo ok, znači nikakvih problema nisam imao, sad opet kažem, tako je trenutno stanje zbog zakona da eto postoje dosta drugih tehničkih servisa koje prave probleme, a i ne znaju, brate, šta treba i to. A eto, ja sam prošao lagano, pretpostavljam da ću isto da rešim i Apollo isto tako, jedino što sam na polu stavio, što se vidi, je nazad drugi auspuh i što se vidi da je ono nakačen i da nije povezan. Tako da njega sigurno ću da planiram da skinem i onda da jednostavno nemam problem tamo da se objašnjavam da to ne radi, da to samo tu tako visi zbog izgleda i bla bla bla. I ostalo je sve okej. Okay. Da, primetio sam samo da mi je zadnji desni žmigavac otišao i to ću trebati da sredim i to je to, brate, znači ništa, sve ostalo okej. Okay. E sad, što se tiče akumulatora, da ispričam i to, i to je za prvi klip, a drugi već planiram da se provozamo malo negde dalje, mislim dalje, će da idemo negde malo da izludujemo koliko toliko da ne izginem, pošto davno nisam vozio pola, pa mi još ono malo čudan osjećaj, ne mogu da, ne smem da se opustim. Što se tiče akumulatora, meni je prvi akumulator koji je bio u Apollo trajao, ja mislim, nekih 2 i 3 godine čak, ja mislim da je trajao. I u suštini bio je odličan, ali jednostavno ono, vreme ga je ubilo i otišao je. I poslije toga sam uzeo, mislim da ima i klip što sam pričao da sam pogrešno formirao akumulator. Odnosno, lik mi kaže, samo ono sipaj kiselinu, brate, on ima tamo neko sranje koje će da se aktivira i ne mora se puni. I kako je to je otpalo vrlo brzo, posle sam uzeo treći, kod drugog čovjeka je lepo formirao u svojoj prodavnici, posle ga je napunio, sipao mu kiselinu, napunio ga mislim strujom posle, ono, prvo punjenje, formiranje, kako to već sve ide, i on je trajao manje od godinu dana. Što je trajao manje od godinu dana? Pa zato što je đubre, ili jednostavno ne znam ja više šta šta može tu da se desi, u suštini motor mi stoji, znači zimus je bio u garaži gdje je 15 stepeni, znači da se loži čak možda i više, znači još nije bio minus, drugo vozio sam ga i zimi pomalo, a i tih, kaže ga, nedelju dana ako ga ne vozim, ja ga u tih nedelju dana upalim da proradi. Znači akumulator je maksimalno održavan što se zimskog perioda tiče. He, pošao bi, buljaš. Tako da pretpostavljam da što se tiče održavanja, sam ga dobro održavao i da nije otišao zbog toga. Sad drugo pitanje je da li otišao zato što se ne puni. Znači ja sam isto imao klip, zamenio regler i proverim, znači volteže su sve ok. I sad kad sam ga pre nedelju dana nosio da ga ispitaju tamo stručnjaci, ustanovili su da on ima voltažu od, ne znam ja, 12,5 volti, ali da je zato amperaža, odnosno snaga koja je potrebna da zavrti avanser, da jednostavno što nema, ne postoji. Tako da, i rekli su mi kao da su neke komore se spržile, sjebale, šta ja znam, da su otišle, tako da,
tako da od njega ništa nema i ne može da se puni. I trenutno je on u motoru i ništa mi ne znači, znači vozi motor bez sveta da ne bi napinjao samo regler. I planiram sad da uzmem gelski akumulator, pošto očigledno kiselinski mi ne ide. Mada taj zadnji što je bio nije bio najjeftiniji, nešto sa Y. Tako da znači od ulaganja mi treba samo gelski neki akumulator da stavim, jer mi je žao da ga kurblam, pošto su mi to isto, lara koja prašina, pošto su mi to isto i rekli kad sam ga kupovao, jer sam ja uzeo novog pola, da ne koristim mnogo kurblu zato što će to da se raspadne sve unutra. A brate koliko dimi, brate. Brate, uđeš mi oči, džubreta. Ja pretpostavljam da me čujete normalno kad mi otvorim vizir. Tako da, ljudi moji, to su vam neke informacije, eto neka tema. A vidimo se u sljedećem klipu.